là-bas. Dodge tout. Dodge. Allez, salut, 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 salut. Allez. Aouh, aouh, aouh! Allez. Allez, live. Live. Kill him. Dodge out. Dodge tout. Allez. Aouh, aouh, aouh! Kill him. Dodge out. Allez, salut tout bas. Dodge. Allez. Dodge. Salut tout. Salut tout. Allez, live. Što neći sad? Jel mama, kaži ti nama, što neći kroz sad ovaj? Ja znam da snimaš. Ne šapice na sto. Štrafta, beži dole. Šapice. Dođi kroz tu. Dođi te mazim, kile. Bajo. Dođi vamo. Dođi vamo. Dođi vam, dođi, dođi. Ajde, laj. Kao malo pre, da? Au! Au! Ajde. Au! Šta si šumario? Stani malo, si udario glavu, a? Eto jezik, eto jezik i eto to je uvo, koliko veliko. I koliko je veliko uvo imaš. Evo je šapica. Evo je šapica šta radi. Šapica blej. Ajde laj krila. Da li šapicu napuli iz vecaka, ajde već papir, evo. Evo šapica krila, drži. Gde je šapica krila? Gde je šapica? Evo je šapica, ovdje krila, na prozor. Aj ti ljubavi laj malo, da čujem kako laješ. Najde. Pa ajde ti isto si delfin, ajde. Nisam ne. Nego. Ja sam papagaj. Ajde. Kao vrabac ono, mačka, ajde. Vrabac? Pa ne znam, nešto sam čuo da znaš. Dobro, a kako delfin radi? Evo to dobro. Ko dinosaurusa čuje majke? Dođi kada. Dođi ovamo, dođi tu, popri se gore, popri se gore. Ti vidim te uvo, ti uvo, da ti vidim te uvo. Ljubi. Ovo, ti imaš lijepo toplu uvo, idi kod mame. Idi kod mame. Ćao, mama i krila si igraju, Da, ljube se, ljube se, a ja si vidio, a? Dobar dan, Siva. E, vire mu jaja odavde. Ovako se drmaju.